Dobro jutro, dobri ljudi. Mentalno razgibavanje posle 15-ak dana pauze nastavlja svoj put. Nadamo se da vas nalazimo u dobrom raspoloženju, da ste lepo i dostojanstveno proslavili sve ove praznike, da ste se odmorili i da je sada vreme za nove radne pobede. 2024. je već krenula, prema tome idemo i mi za njom, pa šta nam Bog da. Pa eto, za početak, da li ste se odmorili, jeste li imali dovoljno dana? Jesi li se ti, Srđe, odmorio? Evo, juče Danilo zamalo da nas izbaci iz studija kad si rekao mi sa kraćeg odmora. Atmosfera je kao da smo sa prve linije fronta otišli i mi bili na odmoru, ovi ratovali sve vreme. I sad evo pitam ovde i kolege snimatelje. Da, kako, koji bre odmor, nismo mrdnuli odavde. A vi, 15 dana, jel? I u sebi, ti, tako da, to je odnos. Dobro, zaslužili smo, mislim, dve nedelje, jeste. Ne dve nedelje pauze, zaslužili smo grdnju od kolega. Čuti, Mare, radimo, tu smo, nema kukanja. Viš da je to fora s nekukanjem. Kako je rekao Danilović posle tog tvog, evo, sa prekratkog odmora, sad ćemo se posvađati. Da, dobro, ali vidi, ajte, da ne ulazimo sada u to. Jest. To su ti srpska posla, što bi ti rekao. Srpska samo posla. Da se, samo, znaš, prstenac kolegi, ako može, najslađe. To je ta atmosfera. Zato... Ali moram da pohvalim i organizatorku koja mi javlja, Srki, nema šećera za kafu. Da, nema, znaš, ni mleka, ja sam zaboravio mleko. Onda sutra mi javlja rešen šećer, rekao, daj, reši još ovo. Još uvek su nam izgleda glave na raspustu, pa nismo još sve uvezali. Mare, prvi je dan u školi. Ne pominji više odmor, samo smo mi bili na raspustu. Ništa više čuti. Radili smo, neki ugalj smo utovarivali. U Mariboru. Ne pominji. Tamo oni, izdajniče. Da, ne pominji ugalj i Maribor, pošto ugalj u Mariboru zabranjen. Zvanično je zabranjen. Dakle, ovaj dobri čovjek i ja smo bili s decom na odmoru. Mislim, on sa svojom decom, nemoj da misli da su to naša zajednička deca. Ja sam poveo da prostiš i ženu, Mare. Srki, evo, vidi, evo ga pade i ovaj čovjek kao, nemojte više lagati. Ti si lepo to juče objasnio, nisu nam dali da idemo sami na odmor, pa smo poveli članove porodice. Što je prozore. Šta će doći i oni da se odmore? Međutim, moram ti priznati da je to bilo jako dobro. Nemam ni jednu zamerku ni na jednog člana naših porodica. Toliko je to bilo lepo i fino. Deca su nam nešto fina i vaspitana. Pa mi ih pravili, Mare, normalno da su fina i vaspitana. Lepo su se slagali, uživali, isto tako i mi. Bili smo kod naših prijatelja malo u Sloveniji, tip 6, ja 4 dana. I Mare bio nešto dužo 4 dana. Da, tako je. I naravno tamo smo se divno proveli, sad već i ja tamo, zahvaljujući tebi, imam puno prijatelja već, jel, i to ljudi... Tako to krene, prvi put je džabe, posle te navlačimo, znaš, dođemo, kad ćemo obet u Maribor, Mantori? I jeste, i zaista je tako to krene. Naravno da je nama lepo da malo promenimo, kao što je i našim prijateljima iz Slovenije lepo da neka dođu u Beograd malo da se izdivljaju. Oni to lepo kažu, nemoj ići se u Beograd radit, tamo ako moraš idi se provoditi. To, kafane i ostalo. Ne. A mi odemo, jel, po to malo mira. I vazduha. I vazduha, a i pod deo tog uređenog, sređenog sistema. Koji je nama onako jedna, kad dođemo, meni je to najradosnije od svega, da kad god dođem negde u te zemlje Srednje Evrope, ja sam u fazonu, jao što ste sredili, kako ste ovo sredili? Prvo smo se čudili kad smo došli kako je čisto. Stalno se tome čudimo i Slovenci ne mogu da shvate što se mi toliko čudimo tome što je čisto. Da, taj deo je šokantan, ta čistoća, i kako se postiže, tako što nećeš reći bacio komšija, baš me briga ispred njegovog je, nego ćeš pokupiti... I to je odnos prema tom džubretu koji ima. I kada mi se toliko iščuđavamo civilizacijskim tekovinama, kao što je čista ulica, čisto sve, jel, na svakom koraku, iskreno bude čistije nego u Austriji i u Nemačkoj. Da, primetili smo jednu stvar, da je kod njih toplo, u smislu da se ljudi greju, da su im stanovi topli, a da nije zagađeno. Kuće i stanovi. Tako je. Ali je mnogo više kuća. Mnogo više kuća. Mi u fazonu, čekaj, vi ovde isto svi ložite, jel? Kako ste postigli to da vam je vazduh ovako dobar? Pa ne lože gume i flaše plastične. A onda dođemo do informacije da je zabranjen mazut, da je zabranjen ugalj, da se loži isključivo drvo ili pelet. Ili struje. Ili naravno grejanje na struju i na energiju. Skuplja se energije dosta. Solarne. Da, da. Obnovljivi izvori energije. Bravo. I kao što smo videli, to je sasvim dovoljno da bude toplo, a da... Niko se nije žalio da mu je hladno. Ne, naprotiv. E sad, da, ta... čistoća, kad mi pitamo naše drugare, štajerce, kako je moguće da vam je ovako... Kako se postiže? Čisto, a oni onako kažu,
Pa mislim, ako ne čistimo, bit će zaprljano. Da, ja? Da, da, da. Zato park ne miriše na urin. I mi kao, ali smo mi, što bi ti rekao, mue, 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 ali smo mi kao tupavi, vidi. Na repu vidi, događaja. Samo je, e sad postoji jedna tu važna stvar, presudna, koju sam ja zaključio za tih nekoliko dana, a to je da su ti ljudi jako vezani, mnogo vole tu svoju zemlju. I čuvaju je, štite je od svega i svačega. A ja bih to nazvao patriotizmom. To je osnovni patriotizam. Da. Čuvaš zemlju od sebe i od ovih tvojih. I od drugih. Također ono što sam primetio kao razliku jeste što i ljudi čuvaju jedni druge na svakom koraku. Dakle, u saobraćaju pešaka kad vide na 30 metara, to se koči pešački. Ako je negde neka gužva u prodavnici, svuda je sve lagano, svuda je sve, izvinite, molim vas, jel? I jedna ljubaznost. Evo, šta sam svuda, još... gde god uđeš, ti ljudi su, ne znam da li si primetio, naravno da si primetio, ali to je isto meni važno, ti ljudi na ulicama šetaju nasmejani. Vedri, ne samo ljudi opušteni na ulicama, recimo kasirke u prodavnici. Tako je. U nekoliko prodavnica gde sam bio, znači, Mercator, Maxi njihov, ono, Univer. Nasmejane, nasmejane, vedre. Nisu depresivni. Verovatno su takvi ljudi i u administraciji. Sad, to nije do karaktera, pa kažeš, nemojte zvati, će popast, radimo. Će popasti blok. Hoćete na prvi dan da popasete blok, da. Pa Slovenci na Jurio sa Igdol. Teli ćape motela. Ali to sam, nije to stvar karaktera što je neko nasmejan na kasi ko radi, nego ne. Ima neki život, platu, nešto nekako... Mirnije je, znatno je mirnije, nema te nervoze koja je ovde, jel, mi kako živimo zadnjih 30 godina, mi smo, živci su nam popustili. To sam teba pitan, kako mi sad to da prenesemo ovde kod nas, da čapimo dobru foru? E, to je pitanje. I odmah vi koji ćete da napišete, pa idite vas dvojica u Maribor, pa tamo živite. Ne, ne, pa mi da hoćemo, ja bih već zvao našeg druga Slavka i rekao mu, vidi, imaš fizikalca za njivu, tu sam. I samo dete da se upiše u školu, meni treba stan i hrana. Ali ja neću da živim u Mariboru. Ja hoću da tu vrstu sistema donesemo ovde. E sad, kako se to postiže? Mislim da je prvo video si kako su oni u tom svom zajedničkom životu složni. Tu ne možete od njih da razlikujete ko je odavde, ko je iz Maribora, ko je iz Ljubljane, ko je iz Celja, ko je levičar, ko je desničar. Za to da im je uređena država, za to su svi. Možeš da ih razlikuješ po mnogim stvarima, i za po akcentu su, i po svemu, ali... A za to su burazeru i Srbi koji tamo žive, i Bošnjaci koji tamo žive, i Albanci koji tamo žive, i Hrvati koji tamo žive, i Italijani i Mađari manje na granici. Manje više svi, tako je, svi tretiraju. I svi, taj sistem, i evo, da vidite kako naši ljudi svi tamo lepo funkcionišu, jel? Da. E sad, znači, da ne bude sad da mi, ono, ne sviđa nam se naše kritikujemo. Ne, upravo sam sam to rekao. Želeli bi taj vazduh, tu čistoću, da postignemo red. Bar bi se znao red. I bukvalno mislim da bi svi trebalo da se složimo oko toga. Znači, tako ne verujem da postoji stranka ili politička opcija koju u fazonu mi se zalažemo za prljav grad, tako, deponije i zagađenje. Jer, evo, recimo, prvo što sam primetio, cela familija otišla iz Srbije kao da smo sanatorijum, putujući, svi kašljemo. Došli smo u Sloveniju, prodisali smo. Pratio sam ono da vidim da ne bude da je placebo. Čak i moja surla se otvorila. Čak si i ti prodisao. Jest. Pratio sam sajtove Air Quality ovi sa zagađenje. Upoređivali smo ti čisto ja. Čisto da ne bude, jest, da je placebo neki. Ne, u Mariboru je vazduh bio vazduh, a u Beogradu je zagađenje bilo... I to sa snegom. Tek pao sneg bio. Tako je. Tako da nije, znaš, mi zavisimo od toga da li će da dune vetar, pa ćemo da dišemo sad dva, jel? Juče Danilo reče, kad smo kod njega bili, talu emisiji, da je u Beogradu ima drveća koje proizvodi kiseonik za 300.000 stanovnika. 310.000 ljudi. 310.000 ljudi. To ti je dovoljno alarmantno. A nas ima preko 2 miliona. I to go dovoljno go... I svi dišu, što ti reče juče. Skoro svi. Šta ćemo onda sad? Trošimo, znači, više. E, to je pitanje. Pa, jel, zna, učili smo u školi. Pošumljavanje, a ne seča. Evo, Eko straže imala ili ima sad akciju pošumljavanja. Znači, ne znam, što se ne zabrane jelke bez busena, ono, za novu godinu? Kupi, recimo, vrte plastičnu jelku, mi smo kupili pre 10 godina, prelepa, plastična je, znaš kakva je, ko prava. Da. Majke mi, znaš kakva je jelka. Radi posao za radi praznike. Radi sve, čovječe, izgleda velelepno, nema da, te. Da. I samo montiraš, razmontiraš, imaš jelku, ne juriš svakako, daj, i seci mi. Nemoj da sečeš, tako je. Nemoj da sečeš, treba nam, to će praviti se onik. E sad, i taj vazduh, malo smo čitali to i informisali se dok smo bili tamo.
Slovenija je treća najpošumljenija država u Evropi uz Dansku i Norvešku. I to nešto govori, jel pričali smo o nadvožnjaku za životinje preko autoputa? A to da, to ima, to ja mislim i u Hrvatskoj, nije samo u Sloveniji, dakle da životinje mogu da pređu autoput kao neki mostić koji je pošumljen dovoljno širok da mogu da se mimoiđu, da se ne pošibaju ili, znaš, i to postoji, funkcioniše, nema životinja na autoputu koje pretrčavaju i strčavaju. I ono što je za mene motivišuće, jel, kad ti kažeš kako to mi ovdje da prenesemo, pa ima tu puno stvari koje su oni sami uradili. Nije im Bog samo dao, osim te divne stvarno zemlje, mnogo im je lepa zemlja, ali lepa je i naša. A lepa je i naša. Znaš, lepa je i naša. Prelepa je. I samo... naravno da i deca to tamo primete, pa kao, koliko je lepše ovdje, lepša Slovenija od Srbije. Ka, nije čerko. Nije lepša, nego je prljavo. Je, čistije. Nismo sredili. A ovdje su ljudi se organizovali. Inače, nema tu neke razlike. Sljedeća stvar koju možemo da radimo je to da ne sečemo to malo kad već nema vazduha, nego naprotiv, da pošumljava. Pošumljavaj, sadi, nemoj da zidaš. Evo, sve se svelo na zidanje, gradit ćemo, pravit ćemo, sve kampanje političke da se zida, da se radi, gledamo da se meša dvojica, mater. Šetamo nas dvojica gore po šumi i gledamo, ja kažem, al bi sad ovdje nikle zgrade, au sa hoteli, pogledom, da, au zlatiborizacija bi bila. Zlatiborizacija bi bila, jeste. Na Pohorju. I vidi, primamljivo je, sad ti kad prolaziš kroz tu šumu i kažeš, e, bilo bi lepo da ja sad ovdje, što ne uživaš, što ti je kao cvet, znači divno je, vidiš ga, miriše ti, a ti ako ga... Ne moraš da ga ubereš. Ne moraš. Znaš, jer kad ga ubereš, on je umro, nema više to malo što će sad tebi da sebično bude lepo, sat, dva, dan, dva. Ne, pusti tu prirodu da postoji, dođi, prošetaj se i šumom, nadiši se. I taj red, eto, govori o tome, naišli smo na čoveka, odnosno na njegovo imanje koje je lugar, jel, štiti šumu. Prvo, kaže, pogledaj kako njegovo imanje izgleda. Pa to je sve pod konac, to drva su složena, ono, kao kutija šibica. Pravi čovek na pravoj poziciji. To. Znaš, nisi postavio nekog preko veze stranački da bude šumar. Lugar je šumar, jel, nekog ko će da se brine o šumi, okolini tu, da vodi računa, ne postavljaš neko ko nikad nije bio u prirodi. Tako je. Nego čoveka koji kaže, evo vidi kako izgleda moja kuća, pa onda ti daj neku informaciju, ovo nemoj, ovo može. E sad, šta je dakle tu motivišuće? To što ti kažeš, kako mi to da prenesemo kod nas. Mi prenećemo, kad tad, dok sam ja živ, ima to da uradimo. Nije to triper, mare, da se tako prenese. Zašto? Zato što je ohrabrujuće da ovi naši drugari Slovenci, sad neko bi mogao da kaže, e pa Austrija, Nemačka, dobro, te daleko smo mi iza toga. Ali je ohrabrujuće kad vidite da jedan slovenski narod uspeo da uradi nešto, izvini, da samo, napravi tako slatku državicu. Dao si mi dobar šlagvort, izvini. Mi se stalno vadimo, eto, sad neko će reći Slovenci, Austrija, red, ne, pa su povukli njih. Ne. Znaš šta se mi vadimo? Na Turke. Jel' tako? Jeste. Pogled Turska kako je. Jesi bio, jesi pričao sređeno, uređeno? Jeste. Znaju, znači, se pravila. Onda nije ni do Turaka, ni nije, do Austrijanaca, nego... Ja, i Turci su podavno otišli da se na njih žalimo. Naš, i Nemci i Austrijanci, svi su otišli. Lepo, znači, sad ipak smo sami. Do nas je onda. Do nas je. I dakle, govori to da, kaže, da, oni su, kad ja pričam o njima, kaže, pa oni su Nemci. Nisu. Dakle, naprotiv, pa ja često u Minhenu sam i živeo, često idem u Beč, viđam te ljude, dakle, potpuno je to drugačije. Tamo je taj slovenski jezik koji je nama skoro potpuno razumljiv. Kad se još malo načuljite, razumete i njih međusobno, ono, i u žargonu kad govore. Znači, drugo, ti ljudi, Germani malo imaju drugačiji odnos, mada ja jako poštujem njihovo uređenje i sistem i način funkcionisanja, ali ovi ljudi su naši, bre. Naši, mnogo više su naši nego što su Austrijanci, a živi se u tom delu, pošto je to, mi smo dolazili do granice sa Austrijom gore, jel, tu je Graz, ali gore smo bili blizu austrijskih sela, pa živi se isto u Sloveniji kao u Austriji. Pa da, pošto se standarda tiče... Još se nama više sviđa jer ti si, ta sva pravila su malo popuštenija. Jest, a i naš prijatelj Slovenac je lepo rekao, dovde je još neka titula biti Srbin, Hrvat, nešto. Kad pređeš već ovamo u Austriju, Nemačku, svi smo isti. Tako mi je. Smo za njih, dobro, vi ste to jedna skupina. Ovdje ti imaš taj, ne, aha, znam šta si, znam ko si, znam ti kulturu, znam filmove, muziku, znam odakle dolaziš, jeste, šta si... Jel? Dosta je to blisko. Bliski smo, jel? Tako da onda samim tim je i drugo, tu se sad izmešala i ta populacija, brate mili,
ne znam sad da li možeš da kaže, a evo ovo su čisto krvni Slovenci, ovi su... Naravno, naravno. Ima tu nas raznih. Pa i preko njih je kao i preko nas su pretrčavale razne, jel, vojske u posljednja dva, tri veka. Pa mislim i ovo sada, ove migracije koje se sada dešavaju. Jeste, ali, kao što rekao, svi su nekako u tom sistemu i nema sad kao ja sam ovaj, ja sam onaj. Zašto građanska je država, živimo svi na istim osnovama. A da ne pričamo o ovim prednostima što je u prodavnicama hrana jeftinija, što je na pumpama gorivo znatno jeftinije. Hoću da kažem tačno koliko je jeftinije. Dakle, ja sam sipao na, kad sam krenuo iz Maribora, nasuo sam za 50 eura 35 litara. I kad sam izračunao sa onom cenom koja je bila, sad je 194, bila je skoro 210, jel? 7 litara goriva sam uštedeo. Ja s tim pređem jedno 150 km mojim golfića. Znači, toliko sam uštedeo, zato što sam sipao tamo, po 163 dinara litar dizela. U prodavnicama, naravno, isto bili smo u Intersparu, kupovali, izašli s punim kesama, platili manje nego ovde. Kažem, baš sam za neke proizvode koji su isti kao u Srbiji, dakle, isti proizvodi, računao, majku mu. Mm. Kako to sad? Zašto je jeftinije? A bolji im je standard. A bolji standard. Zašto? Tamo primetio si, niko lovi ne priča o poslu i tim stvarima. To nije tema. Idemo u prirodu, gde ćemo za vikend, šta ćemo da radimo. To. Živi se. Živi se, normalno. Utisak da se živi, da je, nije samo patnja. Da nije samo patnja. Naravno, televizijski program je dosadan, ubi Bože. Naročito ovi glavni slovenački kanali, prvi i drugi, vesti. Predsjednik je tamo neka treća, četvrta vest sa pokrivalicom. Čak ima dana da ga ne pomenu. Ne, nema ni priloga o njemu. Peta, šesta vest je premijer, sedma, osma gradonačelnik Maribora i Vreme sutra sport. Da, da. Gde su skokovi? Gde su skokovi, gde je skijanje? Naravno, na ostalim kanalima uglavnom filmovi, serije, muzika, dokumentarci. Ništa gole pevaljke, ništa predsednik koji viče po ceo dan, ništa drama, ništa frka. Nema vanrednih konferencija obraćanja. Nema. Samo kad je baš neka... Pazi, najveća vest dok smo mi bili u Sloveniji je da je porodica ostala zarobljena u nekoj pećini i yes. Da su spasioci imali frku dva dana da ih izvuku, da su im dostavili hranu, da je od kiša voda napunila i da su oni ostali zarobljeni. Frka, spasiš ljude. Slovenija o tome priča. To jeste. Je bilo, mislim, okej, okay, divno je da su ljudi jeste, ostali. Jel? Ali eto, to je tema. To je to. Ništa. A to je izazvano opet nekakvim prirodnim okolnostima. Dakle, nije... niko nije optužio ni vlast, ni opozicija, ništa nije se oglasila. Jel, službe su radile, nije išao predsednik da kaže ja ću tu da uđem sad da otplivam. Mm-hmm. Ja ću im lično doneti hranu, šta želite. Ono, tako je. On bi radio kao Volt, ono, daš, kao Roni izranja tamo. Ne, ti imaš, da, normalne su informacije no, i malo to utiče na glavu, malo je vibracija. Malo nam to fali ovde bre kako uđeš malo nešto za u kružni tok. Eto ga drama, eto drame ni oko čega, da. I odmah to vreme paklenih vozača. Neko te pretiče, neko te preleće, neko to su Da, dosta se mirnije živi, nema te agresije na ulici, ali dobro kad je život sređen, onda normalno što bi ti bio nervozan. Nema tu mnogo razloga. E to onda već ako si nervozan, ideš da ti daju neke terapije, znaš. Onda si taj nije onda ni do države. Nije. Da je... I ono što je za nas isto tako bilo, kao vidi da li je moguće. I ovo, nema kriminala. Ili je sveden na minimum. Za decu je vrlo bezbedno, nema dilera, droge. Nema, jedva ga nađo smo je. Ne. Sto brojeva smo mi morali da okrenemo. Pa nema žute štampe, ništa Jovanjica. Žuta štampa, ništa, da, te stvari, ništa, bombardovanje mozga. Ništa. Ovo, biće, desit će se. Kažem, mi smo im ono, vidim da prate koliko im je dosadno, prate našu političku scenu. Da. Pa kao, ja, šta se to kod vas, stava mi je ljudi. I jesi, prilično im je nekako žao, jer oni nas u principu gotive. Jer mi nemamo s njima ono, a vi ste vama, mi smo vama i tako dalje. Ali su u fazonu, a što vi morate uvek to da budete to neki izuzetak? Šta je to? Luda glava, šta li je? Luda glava, braćo, šta drugo možda bude? Kaže naš prijatelj Slavko, pa Srbi su od uvek važili za inteligentne ljude. E, jesu, otišao na onom istom fijakeru. Ali dobro. Zapravo, sve je u ludoj glavi.
Sve drugo mi imamo i sve drugo bi moglo da bude kao što je tamo. Naravno, samo mora luda glava prvo da se sredi i da mi sami odlučimo kako hoćemo živimo. E sad, Srki, ti ja ovo kad pričam ovde našoj publici... Izvini, evo, odlično, Zlatina poruka. Lako je Slovencima, ne drndaju ih ovi sa zapada i nemaju Kosovo. Imaju Piranski zaliv. Da. Baš ih briga, ono, tu se dogovorili. Pa dobro, oni su to rešili opet u svoju korist. Pa nema šta da ih drnda Evropa, pa oni idu, mislim, i taj deo, recimo, njima nije jasno. A što vi nećete u Evropu? Kao, pa ne, jel vi mislite da mi Slovenci verujemo da je u Evropi bio kao san snova? Pa ne, ali kao, to je, svi su tu koji su oko nas, tu smo i mi, sve okej, kao. Ali ne kažu oni da divno je u Evropskoj uniji, nije to ključno. To je došlo kao, kako bih rekao, posledica nekog rada i pravljenja države koju su oni imali, pa su onda ušli u Evropu. Nije to ključno. Ključno je napravimo pravila, red. Rešiš zagađenje. Pa si nezagađen, da li si u Evropskoj uniji ili si van Evropskoj unije, sve jedno. Evo, i Švajcarska nije u Evropskoj uniji. Nema to veze. Ti praviš sebi pravila da bi građanima bilo lakše da žive. To je važno. I naravno, video si, brine se o ljudima. Jako je to ti socijalni programi zaštite i to. To je nešto što je meni jako važno. Nema beskućnika na ulici, nema napuštenih životinja. Nema. To su mnogo veliki koraci. E, to je ono, recimo, o čemu ja sanjam jednog dana. Da nemamo, da iskorenimo siromaštvo, da sredimo vazduh. Eto, osnovne neke stvari. A hoćeš da budeš metropola ili nećeš da imaš beskućnike? Ne može, dogovorite se. Pa može metropola bez beskućnika, 100%. Zamisli metropola bez beskućnika i zlostavljanih ljudi, dece, životinja. Ja sam ubeđen da može, a kažem malo pre, ti ja pričam ovde ovim ljudima, kucamo na otvorena vrata. Kažem ja takođe našim prijateljima u Sloveniji, pa vi treba da vidite taj narod koji je protestovao na ulicama, te ljude koji su Srkijeva i moja publika i tako dalje. To su pametni, inteligentni, obrazovani, normalni ljudi, pristojni, dostojanstveni. Onda mu pričam kako posle 100.000 nas na protestu nije ostao ni jedan papirić. Ja kažem, taj narod se ništa ne razlikuje od ovog naroda. A nije ostalo ni 100.000 ljudi. Kaže, a šta je onda tu? Ja kažem, pa manje nas je. A ovi koji su većina, oni imaju, oni vole pusto, tursko i tu pomoći nema. A i ta većina je, nemoj da zaboravimo, evo sad vidimo ovo kako se odmotava priča o prevari izbornoj, što bi reklo atomsko sklonište, ovo je vrijeme fantomskih glasača. ti vidiš da zapravo ni ne znamo da li smo manjina ili nismo. Ne, to niko živi ne zna. Samo smo prevareni. Samo smo prevareni. Znači, pokradeni. Uvatili smo se, tu je kuglica ispod ove kutijice šibica, ali nije, jer ovi su to mnogo veštije odradili. I onda imaš većinu koja kaže, pa šta? Uvatili ste nas, pa šta? Sinoć utisak nedelje, jedan od predloga je upravo to predsednik koji, pa šta? I, dobro, i onda kako se to odražava, hitna pomoć u Leskovac, Vranje, ne znam gde, zove, baka je, pozlilo je, ima nepokretna je, pa, kako mislite, pa? Dobro, šta hoćeš? Čuo sam. Bez bilo kućno lečenje. Ma nosi se, bre! Hitna pomoć. E, to je to. Doguraš dotle, ali tako? Tako je. Jer kao pa ovo, pa šta? Pa može i ovo, pa baš me briga. I gde te to vodi? Da nemaš odgovornost. Kad nemaš odgovornost? Tako je. Šta te briga? I onda nije odgovoran ovaj tamo, nije odgovoran ovaj ovamo i onda sistem se urušava. Kad smo kod utiska, ne vidimo. E, to su već, vidiš, srpska posla. Dakle, sad ćemo nekako da uvežemo tu temu srpska posla, da vidimo zapravo šta bismo mi sve trebali ovde da uradimo, da bismo počeli da živimo jedan pristojan, normalan, uređen život. Bio je jedan igrokaz koji je završio Utisku nedelje kao predlog, a to je gostovanje Željka Mitrovića u emisiji kod, bože, Jovane Jerević. Gde je skreso platu za 50%, što je pustila Pornić s Miketićem, kao ti si sve dobro odradila, blurova, ali ti znaš da morate kazniti 50%, nije u redu da ti čoveku, izvinjavam se, ne njemu, njegovoj porodici, i udri ćera i zabavlja i čega nema, nabavljaj. Ona je to, kaže, junački primjer. I ispratio sam taj moment kao jednu vrhunsku sprdnju, kao jedan, ne znam, jedna predstavica za, ne znam za koga. Pa za tu publiku koja... Pa nije ni za publiku, to je ono... Koja to glasa, pa to je to. Da on skine odgovornost, to je ovo... Koju odgovornost? To je, druže, sve predstav. Sutra kad kažu, čekaj, pustili ste to, on kaže, nisam ja pustila. Ko će da kaže?
On razmišlja unapred. To je ko ono, tužim te da se dokaže da nisi, da ne može više nikad niko te tuži. Sve je deo te predstavice, čiji glavni reditelj je ovaj čovjek autokrata. Ozbiljan bog, kako ga nazvao. Ozbiljan bog, kako ga da, nazvala. Vi ste ozbiljan bog. E, vidiš, zato ja u tome više neću da učestvujem. To je reality program. Oni hoće da mi sad o tome pričamo, a ja bi da mi pričamo o tome šta ćemo mi. Ajmo nastre, kako reče sinoć Milasta Protić, trećina ljudi ipak ovde, uprko svemu, uspeva da se odupre i želi normalnu državu. Daj mi to jedna trećina da vidimo šta ćemo, pa da to dižemo polako na jednu polovinu, pa dalje. Jer nema nam druge, ovo kako idemo, kraj je, kako ti rekao, jasan. E, lepo, i ispričao je dobro, to mi je bio kod Protića kad je rekao, kad su ušli u blagu raspravu Borko Stefanović i Boban, dobro, što kritikuješ opoziciju, mlaki ste, ne radite ništa, i kaže Protić, ovako je bilo i 90-ih, isto su nas kritikovali umni ljudi. Pa dobro, ali kao ko je bio u pravu? Što je najgore, i jedni, drugi su bili u pravu. Pa verovatno je i sad tako. I sad smo u toj mašini i ništa. Jeste, sad je vidimo ovde glavna, na, kad smo došli iz Slovenije, prva vest, pošto Srki je video, ja ne slušam vesti na odmoru. Kud smo došli? Ja ne, ali neka smo došli. Ja, meni nije, kažem ti, da ja... Ma da samo je da je prošla grejna sezona, pa da prodiš. Ja bi da vidimo kako mi to ovde da rešavamo. Da šta ćemo mi ovde u našoj kući i odakle to da počnemo. Evo, sutra je protest neki. Znaš, da, sutra je ponovo protest i to je ponovo, jel, što zbog izborne krađe, a i godišnjica je od ubistva Olivera Ivanovića. Pa ćemo da vidimo kako će to da bude i u kom će to pravcu da ide. Juče smo pričali o tome da li sad opozicija treba da uzme mandate ili ne treba da uzme mandate. Mnogo važnija prva vest, pošto video je Srki da ja ne slušam vesti na odmoru, ni jednu. Dakle, to je princip neki da mogu da odmorim glavu i sad da skupljam informacije. I prva vest koju sam čuo kad sam došao u Srbiju, da Amerika naoružava Kosovo i da Vučić kaže da ćemo se mi naoružati više nego ikad u 24. godini. A prilično smo naoružani. Sjeti se samo kako je krenulo vraćanje oružja, kad je narod krenuo posle onih tragedija da vraća oružje, pa to je bilo da se naoruža jedna ozbiljna privatna vojska. Takođe, i stalo je. Pa takođe je tema vraćanje vojnog roka. O tome je pričao ovaj što glumi predsednika SNS-a Vučević. Kaže, Srbija vraća vojni rok. Vučević pokrenuo inicijativu i rekao nam i koliko bi vojni rok mogao da traje, a to bi bilo, kažu, oko 4 meseca ili 4 meseca. Znaš zašto? Da su imamo previše oružja, a nema ko da barata. Nema ko da barata, da. Ali kad su neki ljudi s digitronom u rukama stavili to sve u jednu matematičku jednačinu, to je prilično neisplativo. Znači, imaš profesionalnu vojsku koju ne plaćaš baš dobro, pa da je primamljivo ljudima da idu da služe profesionalnu vojsku. Onda želiš da popuniš te jedinice građanstvom, koje opet ne znam koliko je konsenzus da se služi vojska. Pa nisam još čuo da se neko raduje tome. Onda je objašnjavao, neko kaže, da, vojska je prodavala godinama, nemaju kasarne, nemaju gde će spavaju ti ljudi, šta će da jedu. Sve to košta. Sve to košta. Tako je. A onda sam pomislio, košta, dobar posao. Dobar posao. Da, da. Znači, tu obrni, okreni, imamo ovamo sa 12, stigli smo na 15 milijardi već investicija, znači idemo na 20-30 milijardi. Drugo, da li mislite da sad ovi omladinci nemaju pametnija posla u životu, da završavaju škole, da se druže, da putuju, da nešto rade sa svojim životom, nego da ih još bacite u vojsku? Zašto bre da služe vojsku? Kome? Dobro, vidi, aj sada da vidimo da li nam treba, koje su, šta su namere. I šta ćemo, da, šta mislimo mi to sa jačanjem vojske, kad je oko nas NATO pakt svuda. Da, to, znaš, nema više ni tablica srpskih na Kosovu, ništa više nema. Kako se nešto digne, dođe vojska tu do granice, ova iz Raške viče, nemojte da nas testirate, ovi su sad dali Albancima neko vajno oružje. Jeste. Ne znam. Amerika naoružava Kosovo, šta ima da ih i takođe naoružava? Što Amerika roka po ovima? Po Hutima? Da. Da, u Jemenu. Kaže, napadali su njihove brodove u tom delu sveta. I ja sam samo malo tek ću da se uključim u to. Da, nisam razumeo, baš ono... Jeste, i opet bombardovanje, da...
opet to sad puca po Jemenu, tako da se širi akcija, jel, po svetu. Ovo u Gazi isto ne prestaje, koliko sam uspeo da malo ispratim. A ono što je meni najviše... I kod nas je... Čini mi se, Burazeru, da to vraćanje vojnog roka, evo sad kad smo sve ispričali i kad si ti to rekao koliko to košta i sve ostalo, opet mi se to čini kao njihova mala predstava za narod koji za njih glasa, opet da to nešto ispadne, ne znam šta, veliki u očima. Branitelj veliki, jeste, da. Jeste, šatro, a znamo naravno svi da to naoružavanje, kako ćemo da reagujemo oružjem kad su sve države oko nas u NATO paktu? Sve do jedne. Osim Bosne i Hercegovine, ali je tamo NATO vojska. I na Kosovu je NATO vojska. Prema tome, to je već... Nećemo da učestvujemo u tom realitiju. Mi ćemo da se bavimo sobom. Samo je dobro da razotkrijemo koje teme su bačene kao koska, da mi to glođemo, dok sa strane se dešava nešto važnije, jel? Pa sve vreme imamo taj dvosmerni saobraćaj. Mm-hmm. Sve vreme imaš tu... Evo, gledaj ovu afericu, a ovamo nešto se... Tako i prošlo ovo sa tablicama i sa tim... Ništa, da. Šta je, još kao, mi smo dali slobodu, mogu da putuju... Tako je. Jedino za Srbe s Kosova treba viza, znaš za to. Neverovatno, čuo sam i taj deo, potpuno neverovatno. Zašto? Jer oni kao nisu građani, šta, ni tamo ni ovamo. Taj naš nesrećni narod je već dugo, onako, posle ovih nesrećnika iz Azerbejdžana, koji su otišli, jel, iz Nagornog Karabaha i Ermena, naši ljudi na Kosovu su najugroženiji ljudi u Evropi. Ja to pričam odavno i to je već onako jedan zatvor u kom žive sad. I ovi mogu da putuju, samo oni ne mogu. Da ti kažem, i ne znam koliko ih je otišlo, koliko ih je ostalo, šta se dešava tamo, ali s ovim sad ovako stezanjem... Kao što će naravno i iz centralne Srbije da odlaze svi, ukoliko kogod bude mogao, jel, ukoliko ne krenemo da nešto sređujemo ovaj naš život. E sad, to sređivanja nema, naravno, dok je ova vlast tu, to da ne pomislimo. Dobro. Da će oni možda da urade nešto od ovoga što smo mi pričali, šta bi trebalo da bi još smo imali uređeno društvo. Još samo 4 godine pa izbori, Mare, ajde. Lepo su nam rekli, 4 godine, godine bola, godine tuge. A pa, demokratije u Srbiji, možda je to nešto o čemu neće da pričaju, pa ko vele, evo vam vojni rok malo. EU ne može da ostane neutrala, Carnegie Europa o izborima. Kaže ova portal Carnegie, način na koji su provedeni poslednji izbori u Srbiji ukazuje na pad demokratije u zemlji, a Evropska unija ne može da ostane neutralna pod provokacijama i autoritarnim tendencijama predsednika Vučića. Zašto njega baš briga, čuli smo. To je rekao mačku o rep ili ti... To Gonzalesa, ništa od toga. Tako je. E sad, ostalo je, vidim, pošto je ljut na Nemce, jer Nemci jedini, mislim, Evropa i dalje je jedina tu, pokuša, kaže, pa vidi, nisu baš, ne može ovako izbori. Nemci danas imaju frku s poljoprivrednicima. Kod njih je tek tako onako... Tako da neki on ljut na njih. Neka sad je lako ljut. Kad je njima frka. Sad ćemo, Srđo, da vidimo kako Nemci, odnosno nemački poljoprivrednici, to rade, nemamo izlaz, dobro, ništa, pošto je fotka, vidjet ćemo posle. Da, tamo su ozbiljni protesti u Berlinu, poljoprivrednika, kaže, očekuje se 1.000.000 traktora. Danas. Danas, sa svih strana, 15. januar je danas, u Berlinu će to biti, prema tome to je onako i oni su, kad oni imaju razloga da se bune, ne daju ljudi, jel? Štite ono što su njihova prava i što su njihove... negde životne okolnosti moraju da se bore, pa i u Nemačkoj. Nije ih ispoštovala država i danas kreću na Šolca. Ako? Tako mora. I tako se to radi tamo gde ljudi shvate da su im ugrožena prava, kao što ćemo i mi to na kraju morati. E sad, ono što je meni još tu bilo interesantno tokom ovog našeg zimskog raspusta, jeste da je naš dragi kolega Dragan J. Vučićević nepravedno optužen od strane zlih twitteraša i druge bagre da se drogira, da se drogira strašno u programu. Strašno. Ja sam pripremio da vi vidite, da čujete, posle reklama ćemo to sve da pripremimo, da pustimo, gde je on, čovjek, lepo objasnio, a ja sam ga slušao i sljedeći dan, da je komunikacija sa režijom tu. Da. I da je on samo to stisao. I to mi je nekako bilo onako, rekao, vidi ovo, pa vidi. Zar i Vučka? Navelo je, dosta je njegovo ponašanje navodilo da je na nečemu. Ali nije, sad. Čovjek je tak prirodno, ima tu energiju
koja se dobija iz ekstrakta biljke koke. Tako je. Tako da on ima, znaš, nije... Ništa od toga nije istina i ja sam, eto, opet gledajući to, razmišljam, ovi nam sad kažu, ne, ne, to što si ti video, jel ti veruješ meni ili svojim očima? I to je ovaj sad već jedna... Igra iza života Dragan. Bravo, i svi su preuzeli, jesi primetio tu Vučića u mantru, ovi njegovi. Ma nije tačno, bre, nije tačno. Ko kaže da ja imam crnu rolku? Ja sad nosim zelenu rolku, samo vi vidite da je crna. Nije teo da kaže ko se drogira, on se ne drogira, ali ko ima u njihovim redovima. To ćemo da čujemo sve posle pauze. A kako Vučić je rekao da predsjednik ima nos za te stvari? Da, da. Ne znam šta je htio da... Ne, valjda kao tvoj. To nikako. Inače, naravno, srpska posla je, jel, neko te gleda u oči i laže te, i ti znaš da te laže, i on zna da ti znaš, ali kao, da pa šta? I, kako kaže, i šta? Ja naravno više neću to slušam da kidam sebi ne... Razum, misliš da se ovaj drogira? Ne daj Bože. A, ne. Ma, ne daj Bože. Misliš da te to laže, jel? Ma jok, ne mislim za to. Aha. Nego uopšte lažu nas ovako svaki dan. Pa, a dobro. Ovo, delo je, vidjet ćete posle pauze, da Dragan tu nešto. Međutim, kad ti on to jasno objasni, da je samo komunicirao s režijom, kako moraš da poveruješ. Na nos mu izašla režija. Kako mi tako s ovim našima ne komuniciramo? Da. I sad, nama kafu donesu i to je... Šta su još srpska posla? Lepo je napisao čovjek koji se predstavlja na Twitteru kao pasi život. Kaže, poljoprivrednici se pobune, opozicija ih podrži. Oni se ograde od opozicije. N1 ih jedini prati ceo protest, oteraju N1. Dogovore se sa vlastima, vlast ih prevari. Opet bi da se pobune. E, rođaci, ali sad ste sami u tome. The end. I sad ja razmišljam, rekao, evo, to su srpska posla, znači, prva stvar koju mi moramo, evo, aj bar nas trećina koji smo tu da se dogovorimo, da neke stvari poštujemo i neka neutralna, svima prihvatljiva pravila, da vidimo kako bi počeli mora da funkcioniš. Mora se znaš šta je kazna za nepoštovanje pravila. Tako je. Ne možemo to da se dogovaramo, ako znaš, znaš... Samo džep. I ovo što smo pričali, što nam se dopada u Sloveniji, nije nešto što su se oni dogovorili kao, aj nećemo, neću majke mi, nego imaš neki zakon koji mora da se ispoštuje. Znači, ne može ugalj, ne može ovo, moraš ovo, nemaš. Evo ti subvencije, kupi adekvatnu peć. Uh-huh. Igraj se. Znači, nema... E, tako i s ovim. Pravila su jednostavna. Znači, ne može... Ok, jel nećete saradnju sa opozicijom, sa medijima, jeste, tačno, izbacili su N1 i Novu. Posle toga, vlast vas prevarila, nije prvi put da vas je prevarila, jer ta vlast je prevarantska. A i tu ima, pazi, tu su 16 nekih struja. Sa poslednjih protesta su, ovaj, pregovora sa vladom, su izašli, su došle neke udruženja koja su preko noći se prijavila, kaže, nema šta se prijavljujete, ovdje smo mi pozvani. E, to su srpska posla, vidiš. Ja zato i mislim da ona naša četiri ocila su zapravo vapaj naš. Samo sloga Srbina spasava zato što se to nikad nije desilo. I onda sad bi nam to dobro došlo kao lek. I ja mislim da to možda i jeste lek za neke osnovne stvari, bar životne, ali sve ćemo to da nastavimo posle pauze i kako, jel, da mi u ovoj ludnici preživimo dok ne budemo krenuli da pravimo i mi neku državu. Jer ovo što sad imamo nije država. Da se mi ne lažemo. Država je gore malo ovaj severnije gdje smo bili, zapadnije, kako hoćete, ali ovaj... Ti bi da formiramo neku novu državu. Ne, ja bi da ovu sredimo, sređen, da bude sređena i uređena. Može. Eto, pravimo ovdje prvu pauzu, šta su srpska posla koja nas toliko koče u tome da i mi imamo jedno zdravo društvo i efikasnu državu. Kako ste se proveli, ovo je danas malo je više emisija kao prvi dan posle raspusta, pa pišemo ono, jel? Tako da pišite nam šta god želite. E, piše, narod se raspisao, evo, kaže, u Sloveniji se loži presušeno drvo za razliku od nas, gde mi trošimo uglavnom sirovo. Znači, već smo i na tom drvetu u problemu. Da, da, pa mi nemamo tu, dakle, neku kontrolu. A neko baca plastiku, neko gume, neko mazut loži, svašta nešto. Sve ćemo to posle pauze, dakle, prve reklame i onda uključujemo vas. Poželjeli smo da razgovaramo sa vama i da čujemo vaše stavove o ovome o čemu smo pričali. Da, i ubacite još dve gume u peć, hladno je. Ništa nismo čuli, dakle, ni muziku, ni ulaz, ni izlaz. Program. Dobar dan, dobro večer. Ne, da li smo mi sad ovo tek počeli epizodu? Samo sam video svoju glavuđu u krupnom kadru, rekao, to je to. E, okej, nastavljamo mi dalje.
Rekli smo već, Srk i ja, evo još u pauzi, nas dvojica ne možemo da verujemo šta su prikačili ovaj put našem vrlom kolegi DJ Vučku, da vidimo zapravo šta se tu desilo. Nadam se, drugari iz režije, da sad imamo sve kako treba. Super, imamo izlaz. Ajmo da vidimo, Srđane, još jednom da Vučko ništa nije kriv i da je samo komunicirao sa režijom. Klevetnici. Ja nikad u životu nisam bio drogiran. Da. Ti me, Katarina, znaš kratko, godinu dana. Ovdje ima u redakciji ljudi koji me znaju ceo život, decenijama. Svi znaju, nikad u životu se drogirao nisam, niti bih. Ja nikad u životu nisam bio drogiran. Naravno da nije čovjek, niti bih. Pa, čekaj, ajde, evo, ti si čovjek koji radi na televiziji. Dobro. Ti znaš da kad hoćeš da komuniciraš s režijom, smotaš novčanicu, jeste, staviš ovdje van kadra i ovako, režija. Tako je. I oni se jave. I oni kažu, tu smo. Javiti se. Vi vidite, evo, ja non stop komuniciram s režijom. A to gubneš u nos. Ovo ne treba tu. Malo sam ja pogrešio, je, rupu da prostiš. I nose gurnuš. Ajde onda da vidimo, onda su neki dobri ljudi, pa i sam Vučko, što je najneverovatnije. Sutradan, on sedi i kaže, evo, da vidite, da ništa nisam ono... Ali vidi kako ovdje lepo, ja se nikad ne drogiram. Ma niti bih. To mi je. Ja ne, pih. Evo sad imamo i malo krupnije, pa dajte mrvice, molim vas, da vidimo iz ovog ugla. Dajte mrvice kokaina. Pa je onda uzeo nadimak Tito, da se ne bi vidjelo njegovo prezime, njegova ratna istorija, njegovi pucnji u Srbe na cestu. Pa je onda uzeo nadimak Tito, da se ne bi vidjelo njegovo prezime, njegova ratna istorija, njegovi pucnji u Srbe na cestu. Pa je vidjelo njegovo prezime, njegova ratna istorija, njegovi pucnji u Srbe na cestu. Vidi, tri puta, da stvar bude jasna. Vidi, ovo što ti tumačiš kao ušmrk, pa je došao do ovde, pa je onda... Ne, sproveo ga u drugu nozru. On je namignuo drugom snimati. Desi. Jeste. Razumeš? I znaš šta mu je rekao? Režija kaže da je sve u redu. On sve vreme je i ovaj realizator sobstvene emisije. Od sad molim drugara iz režije da me podsete da svaki put kad komuniciramo da ja ovdje nešto tražim. Tako je. Šta god to bilo. Tako je. Tako da molim te, nemoj kolegu, i to što je on vrteo stolicu, to ga je ponela atmosfera, to nema veze sa drogom. I ono, on i Željko kad se vesele samo Jaši, svi su naši. Nešto, da. Da, onako to je. To je. Na bazi prema tome, veštačkog bija. Da, potpuno onako je sve prirodno. Od aloja, vere. Od aloje, bato. Od haloje. Ubi me aloja noć. I eto, ja sam samo hteo da mi pokažemo i ovde i da zaštitimo kolegu Dragana. Evo što kaže Goran, napada. Nisam i neću više nikad. Dobro, ajmo da uključimo malo sada vas. Možete i da nas, Srke i mene, dodatno izvestite šta se još dešavalo dok smo mi bili odsutni. Evo, znači, uhapšeni penzioner Boban, naš gledalac, kaže 26.12. u popodnevnim časovima uoči mog 70. rođendana sam priveden u MUP. Šta si radio, crni Bobane? Jer sam navodno preko društvene mreže X pretio njihovom predsjedniku, što nema nikakve veze sa istinom. Aha, pa nemoj ta. Pa šta si to radio? Ja u tim godinama, Boba, jesam pisao lošim stvarima i odlukama, ali nikad nijednu pretnju nisam uputio. On se osjeti ugroženim. Šta bi ja to sa 70 godina i nekoliko bolesti mogao da navodim tom čoveku, bez obzira koliko ga ne podnosim? Građani, spavajte mirno, jer vas bezbedonosne institucije odlično brane od polumrtvih penzionera. I da napomenem da se neko uselio na moj nalog i verovatno pisao razne gluposti, oni se i time služe. Bobane, šta da ti kažem? Čuvajte se tih stvari, nemojte, mislim, ne vredi džabe ako sad vi na društvenoj mreži iskalite bes na nekoga, ne kažem da je Boban to radio, pa da, ali iskalite bes, doće policija da vas privede, a ništa niste uradili. To nekom, taj neko neće ni da pročita da ste mu to, a i nema, pretnje su zabranjene, drugari, nećemo. I Mirko je dobitnik, prvi u 2024. Prvi blok pripada dobrome Mirku. Idemo dalje. Ovo morate razočaran, blokirao sam onu gospođu što je zvala tri put. A, dobro, Mirko, žao mi je, druže. Drugo mesto, Mirko. Druga, samo srebrna medalja ovaj put. Kaže ovako.
Slovenci će da propadnu bez nas. Oće. Oće. Ako se mi ne priključimo njima, oni će da propadnu. Ko će da propadne? Slovenci bez nas. Evo, kaže nam, kaže, sretan povratak, stručnjaci. Zajednički odmor u Sloveniji, zajedno presvlačenje u garderobi, a skandirate Vučiću u meneru, a vi... Ja, Bože, sačuvam. Ne mare, nikad to nije. Nikad, niti... Nisam ni ja. Ja tog čoveka uopšte ne komentarišem više od posle izbora, primetili ste. A što, kaže Beta, mnogo vas volim, ali pretaraste sa hvaljenjem Slovenije. A što, Beta, šta je tu sad loše? Jel treba da ih kudimo? Ako vidimo da žive dobro. Ne razumem taj princip nikako. Što? Što, evo srpska posla, Srđane. Šta je, ne treba mi da imamo neku ljubomoru prema tome, nego treba prepišemo, uzmemo recept. Kao prava domaćica da uzmemo recept za neke stvari i prepišemo. Nemoj da hvalimo druge. A šta je, ovo kod nas dobro? Ako je dobro, u redu onda. Ne, ja mislim da ne čuju ovi da je kod nas loši. Pa nije bitno. Nama je bitno valjda kako nam je. Šta nas briga, šta... Uostalom, oni ne misle, rekao sam već, o nama ništa loše. Ok, kaže, u Sloveniji vlast pravi red, a u Srbiji nered. Razlika je ogromna. Da, i to smo isto pričali. Male su kod njih razlike, da li im na vlast dođe socijaldemokrate, levi, liberalni ili ove neke konzervativnije. Mislim, Janša im je najdesniji. Pa jeste, ima tu verovatno i luđih, ali drži se nekako država pod kontrolom. Jeste, ne ide se u te neke krajnosti. Ne znam ja, Nikola, da li Vučićević počinje da pije, molim te, nemoj mi te insinuacije. Kad počinje pije u 9.30, viđa ga u komšiluku, kaže. Ko? Nikola viđa, kaže da Vučko pije u 9.30. Jes, rekao mi brat lažov. Da, jel se drogira, jel pije, pa nemojte. Ma nemoj da lažemo, ej. Kaže, ima li kraja hvaljenja Slovenije? Slovenija se piše velikim slovom, kao i svaka druga država. Da niste malo preterali, evo ga opet. Vidi mi taj deo, u čemu smo preterali. Rekli smo ono što jeste. Šta nas to boli? U tome što je u nekoj državi sređeno čisto, pa bi mi to hteli da ovde nema đubreta, ne znam. Nemojte, pa nismo mi neki infantilni naprednjaci. A oni su nama, šta? A nisu nam oni ništa, stvarno. Ni mi njima nismo, ni oni nama. Mislim. Dobro. Kaže, ne znam kome se obraćate, Lux, pre nego što vas blokiram, kaže... Šta je ta, bravo, tata Brada nam piše ovde i poslao je fotku, red ispred pošte i dok sam dolazio video sam ispred pošte ogroman red. Šta se dešava? Vučko deli vaučere. Lux, ti si druži idiot i sad ću da te blokiram. Nemam šta drugo da ti kažem. Veliki si idiot. Ajmo dalje. Jelena kaže, dosta više dođem i da se spakujem. Ne, u tome je caka. Neću da se spakujem i da odem. Hoćemo da napravimo to ovde. To bi bilo dobro. Pa ćemo svi da se spakujemo i da odemo. Mali će biti Maribor za sve nas. Tamam posla. Čekaj, gde si ovo našao? Kaže, ima i kod nas prelaz za životinje, samo jedan deonica Ljig-Preljina. A ovaj naš kaže, na hiljade kilometara autoputeva malo li jedan prelaz. Nekom priča šta hoće, baš vas briga. Nemojte učestvovati u tome, prosto. Kaže... Čekaj, jel moj komp u izlazu, jel ima? Ja mislim da jeste. Da, jel može ova... Jel jeste mrvica, jeste? E, daj ovu sliku, molim te, kaže ovo, Dobrica je poslao, kaže ovo nema u Sloveniji, stvarno, pogledaj ovo. Daj da vidimo. Da se ulica zove, Mare, obrati pažnju, vodovod bez vode. Znači, Vrčin... Jezik mi se zavezao u sekundi, ne mogu sastaviti rečenicu. Kako bre vodovod bez vode? Tako lepo, šta ti mi je jasno. Vodovod bez vode. Jest. Ulica. Pa, pretpostavljam. Jedno vozilo za vodovoda bez vode. Ajde, bre, dečko. Nemoj da me zezaš, bre, da nema. Ako ima vodovod, mora da je voda. Ne. U tome je trik. To su srpska posla. Vidiš, kaže Petra, Slovenci nisu umislili da su nebeski narod. Shvatili su realnost i zato im je uređena država. Izgleda. Izgleda. A šta kad mi jesmo nebeski narod? Ne možemo sad da pobegnemo od toga. Pogled krila što smo dobili. Nemoj sad to. Imaju li u Sloveniji razgibavanje? Pretpostavljam da imaju neku sličnu emisiju. Imaju sličnih emisija, da. I verovatno je dozvoljeno da je vidi cela zemlja. Nema tih ograničenja.
Kaže, dovoljno dugo se sjećam i u vreme SFR je razlika bila drastična. Čim se kroči u Sloveniju, tako je da samo je do ljudi. Da, to i meni kaže u stariji ljudi, kaže, pa jest, oni su nama mnogo bežali u onoj zemlji. Okej, sve u redu. Znači da se može. Znači da možemo i mi. Evo, to je poenta. Vlada i Zemuna, brate, njima je svima bolje. Zato su i hteli svoju državu i znali šta hoće. Mi nemamo pojma. Hteli bi da i dalje budemo Jugosloveni, pa veliki Srbi na kraju ništa. A plus ovde su došli neki koji nisu rođeni u Srbiji i teraju po svome, druže, kaže vlada. Druže, rekao si sve kako treba. I mi smo, nismo znali šta ćemo. Da li da budemo Jugosloveni, da li da budemo Srbi, da li da ne budemo jedno, da li, i na kraju šta, evo, napravili smo sebi pakao od života. Kaže, naš kralj sve radi sam. Nije mu potrebna ni dvorska luda. Kaže, Srbije uživaju u demokratiji u Sloveniji. Srđane Mare, pozdrav iz divne Srbije, Ružica. Pozdrav, Ružice, za vas. Pa nema tu, to nisam primetio da se to nešto tamo tako deli po narodima. Ja nam piše, treba zabraniti N1 i Novu. Sramota za srpski rod. Stidećete se jednog dana onoga što sad radite. Sramota je blaga reč. Pa zabranite još i to. Zabranite da, da. Još i to, nemojte da progovori niko ko nije za Vučića ništa. Turio je fresku. Ma zabranite i potrpajte nas da, u zatvore. Da. Ne, ne, evo pisao je. Ma logore napravite, bre, nemoj da se čuje ništa što nećete vi da se čuje. Eve vam ga. A pisao nam je ranije. Ma ima da vičem na ulici, vici, dok, da vas nerviram. Evo ja ga blokirao. Neka si. Ode on pod blok, bač. Ne zabraniti, nećete zabraniti. E, nećeš, majke, ti ga me zabranjivati više u životu. Već ste me zabranjivali pre 10 godina. Smiri se, bre, Mare. Ti znaš kako sam ja na to osjetljiv? Pričaš nepostojećim nekim fjuksom, i ovaj neki botom. Što... Otkud ovi ludaci? Izgleda pauza je... Piše mu ja i ima ikonu neku na profilu. Da, da, da. Daš, nemamo da... mi obično ovoliko ludaka. Šta je ovo danas prvi dan, valjda? Pa, da, izašli smo iz retrogradnog Merkura. Što pre, Srđu. Ko mačke sjebišta. Pozdrav iz Frankfurta. Da li ste videli kako Švabe protestuju? Videli smo i danas. Kako pogrešno misliš i izgovaraš pusto tursko kada je kultura o čistoći u pitanju? Nije tačno, nisam to rekao. Nisi uopšte upućen, oni su izuzetno čisti. Nisam ja upućen. Mare je pričao kako je u Turskoj čisto, ljudi. I sad ću da vas blokiram. Pa što, nemoj, što nije razumela. Ne, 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 ma neka nije razumela. Izdervirao te ovaj. Ne, ne, tupani mi ne trebaju. Ne trebaju mi tupsoni. Dobro, dobro. Ne mogu da ih gledam. Pravac na Pink. Nema šta. Ali vidite, ne pratite, niste pratili. Mare je objašnjavao kako je bio u Turskoj, kako je čisto, kako je... Ja sam rekao kako se vadimo, na, kao je prljavo je zbog Turaka. Ne možemo da se vadimo, ljudi kod njih blokiraju. Ja sam govorio o kulturi, o pustom Turskom. O pustom Turskom i istočnjačkom na jednoj, a zapadnoj strani sveta na drugoj. Ako vam taj deo nije jasan. Na zapad, gospođo, na zapad. To sam teo da kažem. Smirite se, Stefanović. Yeah. Dobro, prvi dan. Otkud lud? Da, sad ću ja to polako prve nedelje da izblokiram i onda da razgovaramo sa normalnim narodom. Pa zbog ovakvih i jesmo tu gde smo, moji prijatelju. Ajmo dalje. Hvala, momci, za ovaj lep početak nedelje. E sad čekaj Gorice da učita. Evo ga. Ih, pobeže ovo. Dobro, dok ti blokiraš, ovaj, čuj mene, čitaš, kaže Olga, u Nišu već 10 dana nemaju hemioterapiju. Nemam načina da to negde objavim. Pozdrav, Olga. Evo, objavili smo, nažalost, jedino što možemo je da to objavimo i da skrenemo pažnju. E, vidiš, i to je, ono, katastrofa mi je, znači, od ovolikog zagađenja, 12.000 ljudi godišnje u Srbiji umre od direktnih posledica zagađenja. Tako verovatno je. Kad bi ušli u analizu da je i taj broj veći indirektno. Jel? Sigurno. Kome pojača. I sad kažu dobio rak, dobio... O, pa naravno kad vidi da... Kada udišemo metale. Da. I ali nemoj da hvalimo razne. Sloveniju. Ali nemoj da hvalimo, da. Šta nama ne, fali? Ne, ne, dobro nam je ovako. Super, da, da, dobro, je, dobro nam je ovako. Ta ljubomora je srpska posla i to ljubomora na komšije, to je isto nešto što nije dobro. Dobro nam se vratili drugari, bolje vas našli. Hvala Bogu, evo malo nekog ovog našeg sveta. Evo, Nataša ti kaže, ma blokira ih odmah. Odmah, odmah. Ma nema više tu s njima razgovora. Pa ja kad sam Vučića blokirao u svim svojim medijima, ove njegove ću samo da... Kolateralna šteta, šta? Tako je.
Kažu da druga strana ne gleda razgibavanje. Lažu, kaže Bojan. Pa gledaju, ali... Smirite se, Mare, smirite se. Kako ćeš do kraja sezone? Evo, Dušan te pita. Kako da se čoveč... smirim? Ne mogu da se smirim. Ako ne možeš smiriti, izađite van. Pa malo samo dok ove i ovaj, rasteramo. Ovi što kažu da je sramota što tako pričate o Srbiji, recite im da je sramota lagati prvo sebe pa i svoju decu, da im je dobro i da će im biti bolje. Bravo, Tanja. Ako mi lažemo sami sebe, dobro je nama, super je nama, a vidimo da nije dobro i vidimo da propadamo i politički, i društveno, i biološki. I prvo nije to, kaže, kako pričate o Srbiji, ne pričamo, mi pričamo da je zagađeno u Srbiji, da hoćemo da uvedemo. Znaš, odeš negde i Njegoš je doneo bilijar u Crnu Goru, neđe ga je vidio, pa je rekao, hoću ovo da igramo. Tako je. Jel' tako? Niko nije, a gdje si to donio? Neko je sigurno bio, a gdje to, daj balote da... I pritom ja ne vidim šta je tu tako loše. Pa to su zemlje s kojima mi treba da se poredimo. Blokiraj, Mare. Slovačka, recimo. Evo, Slovačka. Ajde, hoćete da i Slovake ne hvalimo. Koji su jako lepo sredili svoju državicu i mogli bi i mi na njih da se ugledamo. Jer smo tu negde slični. Jel? I po broju stanovnika i po teritoriji i tako dalje. Ne možemo se porediti mi s Nemačkom, Turskom, Rusijom i Amerikom za ime Boga. Sakaš jedna ubava poruka. Ajde, po Makedonija. Kiko nam piše, zdravo, dobri lugi, ve posakova mnogo zdravije, sreka i seko je dobrovo novata godina. Eto, vidiš. Hvala, tako da nam moj počne, a ne so blok. Tako je. Da go jeba Mare. Tako, dajte nešto. Oni koji traže zabranu N1 i Nove, to rade zato što ne mogu da shvate normalne emisije, dijalog, humor, kritiku. Na njihovim televizijama toga nema. Sve u redu, Ljiljo, oni ne moraju da shvate. I ovo malo što su nas pustili da se vidimo, da mogu da prebace kanal. Ne, on bi da me zabrani. E, nećeš, dok sam živ, nosit ćemo se. E, i tu će da ti dokaju. Ne, pa neka, prc, druže. Znaš kako me za to tek briga? Život bez slobode, u robovskom sistemu... Da, nema smisla. Nema nikakvog smisla. Bolje da poginem kao heroj nego da živim kao pas. I na mrtav, ulici. I mrtav da im smetaš na put, hoću, da im padneš, pa da moraju da te zaobilaze. Pa bi da me zabranjuju. Tebe mogu, ali da ti ne kažem. Ima ajde, da bre, vam Mare, visim. Borba ima da na traje. Na vratu ću vam visiti. Ima da vam visi. A meni ne možete ništa. Kako bi vam rekao, ludaci i ovaj, bivši pijanci nemaju strah, a ja spadam u obe grupe. Prema dobro tome... Šta da vam kažem, društvo? Ceca kaže, Slovenija je izvanično proglašena za najčistiju zemlju na svetu. Nemoj da mi hvalite ovde. Nemoj Ceco, da. Ceco, nemoj da znamo, to je još prošle godine smo pričali o tome, jeste? Mare, jest, hvala, zaista, Mare zvani New Kids on the Block. A što New Kids on the Block? Pa blokiraš sve. A to, dobro. Hvala za bravo, ovo kic. Bravo, to da, je... da. Ne, Mare sporije kapira, Mare's Bot, morat ćemo. Prva odlično, epizoda, dobro. Prva epizoda, ne uđe malo u štos. Mare, mnogo si simpatičan kad se tako ljutiš. Emotivni status, slobodan, pita Biljana, Mare. Emotivni status, pa nije bre, potpuno slobodan, oslobođen si. Oslobođen. Doduše, bombardovanjem su te oslobodili. Jeste, prvo druže. Je sravljeno, prvo je sravljeno, sravljeno ko Berlin. Da. Jeste, jeste. Ali sam zato ali sad... Ali si oslobođen. Zato sam sad progledao. Za oslobodioca stara srpska rakija. Druže, kao da sam došao iz... Gde je ovaj Dobri Peranović lečio Džankoze? Crna reka. U Crnoj reci, batom. Očistili su te lopatom. Bato. Žena ti više pasti na pamet. Tako da, Mare, to emotivni status prestravljen. Prestravljen, bravo, prestravljen. Ajde, bre, nije ovo sve za ljubav, tamam ono, posla. DNK. Ajde, bavimo se društvenim, vas, ove, društvenim stvarima. Nemoj da mi ovde pretvarate. Ljubaviše tu. Dobro, dobro. Kaka, kome je do ljubavi u ovim našim okolnostima? A, u svaka vam čast, vi koji se zaljubite. Kaže Dragan, Mare, brate, sve si poblokirao. Ko će da ostane? Nadam se da mene nećeš sad blokirati. Neće, neće. Neću, druže, neću. Srki, je li to Duks iz Slovenije? Dobro, došli nazad i sreće vam nastavak. Ovo je još sezone iz Jugoslavije, Duks. Dok je bila Slovenija deo Jugoslavije. Bravo, momci, sve Pinkove, Happy Informer, pristalice, blokirajte da ne zagađuju programom više. Jeste, da vam kažem, mi smo se njih prilično ratosiljali, nešto ih se sad nakupilo tokom ove zimske pauze. Beže, valjda, miševi sa zime, pa ono, kuckaju. Pravo ovde na internet, da, kaže da. Ana, što se tiče Slovenije, moje dete studira u Mariboru. Sve ste tačno rekli. Moje dete priča kako su ljudi ljubazni, koliko su ga prihvatili, koliko vode računa o njoj.
Jeste. Vodi se računa o ljudima, to je jako važno. I ljudi vode računa jedni od drugima, solidarišu se. Dobro jutro, dragi moji, nedostali ste nam uživo. Pozdravlja vas Slavica iz Crepaje. Pozdrav. A zašto ne komentarišemo Dačićevu izjavu koju je rekao da ni milion nekih tamo, nisam razumeo kojih, ne bi bilo dovoljno ako bi Srbi hteli da uđu u rat, kaže Dačić. Da, ti sam mi, pa, je za, on mi je baš za rat. Vidite zašto ja više njih ne slušam. Pa ne, on bi možda i bio za rat, kao i 90-ih, ali da ne ide on, Bucko, evo, nego da idu naša deca. Ne, kaže, predložite Dačiću i svim tim ratnim huškačima da slobodno zakupe jedno ostrvo i neka se tamo lično bore sa onima koji isto, također žele da ginu. Mi nećemo, dosta smo bili naivni, kaže Đole. Naravno, ko će više, bre... Ljubi vas Slovakinja iz Srbije, još uvek, kaže Violeta. Pozdrav za naše Slovake. Edo javlja nam se iz našeg Luksemburga. Pozdravlja nas. Iz naše prapostojbine. Prapostojbine, da, da. Mi smo u stvari ovde na radu u Pečalbi. Kaže, otac moj je jedva nagovorio ženu da gleda Jovanu i Vikendom jutarnji, a kaže, kakav Kesić Ivan mentalno, gleda Marića, kukolj među nama trojicom, Pero iz Kraljeva. A dobro. Odmah se Pero odreknete, koja moja familija? Šta će vam to? Nema, kako? Moramo da radimo... Kako, preko novina? A, ti misliš kao... Da, da. Moramo pa možeš da... preko novina, možeš ovako kod meni u emisiji. Zavisi. Da, da, sad uvedeš rubrika da bude odricanje od familije, pa imaš da pročitaš imena svih koje su... Ove godine su nas napustili. Šta, umrli? Ne, živi su, nego su glasali. Ne, nego, nego Mare ih se odrekao. Naravno. Naravno. Da, bilo je veoma zanimljivo jedno lepo političko drugarstvo se obnavlja ili ponovo nastaje ili se nekako skrivalo, a to ste verovatno čuli, kada je predsednik Vučić hvalio Milicu Zavetnicu. I evo, juče je u Hitvitu sinoć. A, da bi... se sama pohvali. A, je li bila? Bila. I šta kaže? Nisam slušao, nema. Ja to, a, nisam. Ono, ali vidio se, Dačić, ona i neki čovek još. Kaže Milica Zavetnica, a kad me predsednik hvali, onda sigurno sam ovakva. Ješ, ipa. Onako si mu razbucala sastanak desne opozicije, da, odradila da. Si mu post. A i pukla ljubav između Dveri i Zavetnika, znaš? Pukla ljubav, pa da. Pa čim je ovaj pohvalio Zavetnicu, ovi su rekli dobro, Boško ajmo. Batalio politiku. A Boško se prebacio na lokalnu politiku u Čačak. Znači? Pa vidjet ćemo. Za gradonačelnika. Ne znam šta će da, zašta će se... A ili dalje u Dverima ili... Jeste, jeste. Samo se povukao sa mesta predsednika. Dveran je svojoj stranci. Dveran je svojoj stranci, da. Tako da, dosta zanimljivo, Zavetnici, to i SNS. Čekaj, Dačić je obećao da će da se povuče s mesta konačno, jel? Jeste. A juče... Ali mislim da neće prihvatiti njegovi u stranci. Da. Da, jer juče je gostovao u Hitvitu, pa sad ne znam, kao samo član SPS-a ili... Ne, ne, još uvek je zvanično predsednik. Nije, nigde podneo ostavku da smo videli. On je to rekao, ja bi da se povučem, ali su mi rekli, ne, moj bre čoveč. Ne, onda me vi povucite. Do, onda me povucite vi. Ako neka ne... Pera blokira tatu. O, naravno. Kaže, Boško odverio. Odverio. Molim vas, pročitajte ovu pojavu. Moje komšije razdvajaju smeće na plastiku, staklo i ostalo. Ali kad dođu đubretari, oni sve izruče u isti kamion koji to melje. Šta kažete na to? Pa zašto i oni nemaju zvanično šta treba da rade u toj situaciji? Mi još nemamo to odvajanje smeća zvanično. Igor kaže, i Srki šmrče kod DJV u programu. Da, meni žena dala neke kapi za čišćenje sinusa, majko mila, na bazi morskog krastavca. Ovo je, ja se raspadam. Iz detinjstva ti izlazi nešto što je ostalo. Znači... Da, da. Slovenija liči na neke lepo složene kockice, milina i čistoća. Možemo samo da žalimo što ništa od njih nismo naučili. Pa učit ćemo, Milena, učit ćemo. Ako želimo da napravimo neku državu u kojoj će biti normalno da se živi. Kaže, Mare, Igor ti kaže, Mare, aj na odmor, idi smota jednu novčanicu, pusti se. A ne, daj Bože. A Bilčik nas hefta, kaže Igor. Pa naravno. Igor ima dobre poruke. Pa naravno. Ali Bilčik je na plati. A da, šta da, je? Da, on je na paušalu je. A šta je rekao Bilčik sad? Pa ko zna šta da je rekao. Da su izbori fair i pošteni. Ovaj, taj, da. Taj... SNS-u, potpredsednik. Port parol SNS-a. Znaš kao, završio vam i sad kao prelazi u SNS. Da, da, da. I Hill će uskoro, vidim kako ide. I Hill, enoga, ono, tu je sve više podržava. Dobro, on je stari cijaš. Kaže,
Ljudi, pažljivo vas slušam celo jutro. Inače, živim u Austriji, ali pre par godina došao, tako sam sveži dole i ovde i osetio život u Srbiji i ovde. Sve je slično što se politike tiče i ovde lopova ima. Ima, druže, a nisu redovna pojava. Jedan sam ne može troškove da pokrije svoje, inflacija najjače od Drugog svetskog rata, da ne dužim, ali živeti i proći kroz jednu zemlju nije isto, tako da mnogo toga niste tačno rekli. Hvala. Dobro, sve u redu. Ali ako vi sad meni kažete da je vama život u Srbiji ipak lakši nego u Austriji, onda sam spreman ozbiljno da sednemo i da razgovaramo duži jedan vremenski period. Eto. Naravno da to neki naši ljudi koji to pravdaju, pa ne živi se više tamo tako kao što se živelo. Ovo što nije bitno kako se neka tamo živelo. Bitno je koliko se bolje živi nego ovde i kvalitetnije. Prvo moramo da ustanovimo šta su nam kriterijumi za kvalitetan život. To. Znači, da li je kvalitetan život samo novac ili nešto više? Naravno da nije samo novac. Za mene nije samo novac. Znači, ja mislim da je priroda, vazduh, ne znam. Da je to osnovno i pravila, red u saobraćaju, red u prodavnici, red u pošti, red u poreskoj, red. Tako je. I na kraju krajeva ne bi pričali smo o tom, ajde kad već danas posvetismo Mariboru epizodu, ne bi možda svima ni taj mir prijao, mi smo uživali u tome. Da. Što u 10 uveče nema nikog na ulici, ništa, radni dan, ne postoji dreka, buka. Nema toga. Jel? Da, možda bi nekom koji je naviko na Beograd, da, možda bi mu bilo dosadno. Ljudi kažu i neki koji su odavde ili iz Zagreba prešli kao većeg grada u Maribor, jao, fali ti, znaš, malo, meni ne fali. Znači, ja sam rekao kod Danila juče što sam stariji i sve više se obradujem drvetu nego čoveku. Jeste. Možda je do mene, ali moj senzibilitet je okrenut više prirodi i nekom zdravom načinu života nego to beton, daj, zidaj, udri, đubre, deponija, šut. Pogotovo što ja vrlo dobro znam da bi Beograd, a i cela Srbija mogla da bude jako, jako lepa i da bismo tu mogli da živimo super, kad bismo recimo na početku se oslobodili korupcije, koja je i tamo, jel, u tim zemljama Srednje Evrope, na nekom prihvatljivom nivou, kaže čovjek iz Beča, pa i tamo ima lopova. Ima, ali to nije pravilo. A ovde korupcija, dobar dan, doviđenja. Ok, idemo dalje. A jeste li vi glumci ili voditelji, šta vam je profesija? A što? Kakve veze ima? Treba nešto da potpisujemo? I crče čovjek od smeha. A šta ti je tu smiješno, druže, ne razumem. Dobro. Pa mi smo i glumci i voditelji. Mi smo astronauti. Aleksa, druže. Nemoj odmah na blog. Nemoj, pa požuvio. Kriterijumi su ti pa dobro. Stvarno ćeš primare, pa nemoj, moramo da imamo i kontra da dobije, nemoj, moraš i njima. Pa znamo, šta je to? Koje je to pitanje? Ajde da ne kaže nešto, evo, ovog čovjeka što izbeća. Možda je mlad, možda je klinac, možda sad raste uz razgibavanje, možda je lud, pa smo mu posljednje normalno što je vidio. Ako je lud, ne budi mu drug. Nemoj, razumijem, moraš da imaš malo tolerancije. Ajde da probam. Kaže Dževad, evo. Sjedim prošlo ljeto u Goraždu, pored Drine, ujutru prošlo 8 sati, pijem kafu u restoranu, ide gospođa iz opštine na posao, već kasni, ali gospođa veliku kesu baca u Drinu. Iz opštine, gospođa. To je dosta zanimljivo. Gospođa radi u opštini. Da, da. Tu nam niko ništa nije kriv. Sećaš se onog šumara, lugara iz Maribora, gde smo pričali kako je kompetentan čovjek na pravo mesto. Ako radiš u opštini i bacaš đubre, mora bude takva kazna da se 6 generacija prepričava šta se desilo s ovom rođakom. Ti radiš dakle za tu državu, dobijaš od nje platu i ti prvi treba da je štitiš, ti uzmeš pa baciš celu kesu i to u Drinu. U Drinu baciš. Moj mare, trebalo bi blokirati 2 miliona njegovih birača. A, pa imam ja vremena, druže. Oni su navikli na Pink Happy, tamo smo jači od Švajcarske. Dobro, ako mislimo da jesmo, oni je verovatno ne idu, pa ne vide. Kad bi išli i oni pa videli, nedostajali ste drugari, kao i obično slažem se sa vama. Posle samo 2 dana u Sloveniji shvatila sam šta je tačno normalan život za koji šetamo godinama. Jeste, i šetat ćemo i dalje. Kaže, Goran, gde si Srki, legend? A šta, za Mareta nema ni pozdrava, da šalim. Kaže, sad kad ideš stalno u Sloveniju, da znaš, Dodik kupio hotel u Ljubljani. Sviđa se Miletu. Mnogo ste pričali, da fino, tamo da se...
Tako, neka. Blokiraj, mare, ruka ti se pozlatila. Oću, braćo i sestre, oću. Pa ljudi, šta je vama? Pa ne bih se cimao da vam šaljem info, a da je neprovereno. A, evo ga i naš brat Dejan Žujović. Aha. Blokiraj, mare, ako smeš. Ne, tebe neću, ti si jedan pristojan čovek, ovaj, normalan tip i naš drugar. Kaže ovako, jadni ljudi, kako mi lepo živimo, red od jutro za vaučere. E, a da, regres, to se zvalo, pošto sam ja kao, šta je regres, sećaš se, naši su roditelji to imali, kaže, plaćen ti odmor. E sad ovi dele vaučere, 100.000 vaučera po 10.000 dinara. 100 za jednog. 100 za jednoga. E, da, vaučeri, šta se dešava? Preko vaučera možda dobiješ odmor, pretpostavljam u Srbiji, sad ćemo sve da otvorimo. A ne, najbolje ti uplate ono... Pa to Tursku kao 7 dana, all inclusive, nema od ta posla ništa. Kaže, evo čekaj, ovo su bre nemački... Vaučere koje, znači taj red ispred pošte je danas bio, jel, koji sam ja video, za vaučere. Jeste, da narod putuje, sutra odlično, počinje, odnosno od danas, prijava za 100.000 vaučera od 10.000 dinara za subvencionisani odmor u Srbiji. A gde ćeš sa 10.000, Mare? Pitam samo, okej. Okay, ne znam ja. To je, daju ti 10.000. To je malo da te pogura država, ne da ti plati sve. To je recimo, malo regresa. Hoćeš na Kopaonik. Ej, sad I sad imaš 10.000, fali ti još 80. 88. Da odeš uopšte tamo i prenoćiš jednu noć. I kažeš, ja bi na Kopaonik, oni počeo da se smeju. Pa koliko imate para? 10.000 dinara? Pa ne. Jel imate neki sobic? Možeš sobic ski pas, možeš. Mogu te gurnem ovako. Niz brdo, majke. Ni sanke, ne možeš. Šta ćeš 10.000 dinara? Znači, prema Zlatiboru isto da ideš. Zdravo, doviđenja, prijatno. Zlatibor? Znači, ostaje ti neki banjski turizam. Pa i banje su, boga mi, poskupe. Vrnjačka banja, ti si mi pominjao. Da. Pa sve je otišlo gore, hoće hrana, gorivo. 10.000 dinara nije dovoljno. Ali vidi, red mi govori da ljudi hoće, a možeš ti da uzmeš, da zebeš državu, uzmeš par i ne odeš? Ne možeš. Ne znam. Možeš doneseš neki papir da si zimovo. Pravo na voucher imaju penzioneri, nezaposleni, korisnici prava na dodatak pomoći i nekog drugog lica, vojni invalidi, nosioci poljoprivrednog gazdinstva, studenti, lica starije od 65 godina, koja ne ostvaruju pravo na penziju, kao i zaposleni, sa primanjima do limita koji je povećan na maksimalni 80.000 dinara. Uz prijavu za vaučere, čiji se obrazac može naći na sajtu Pošte Srbije i Ministarstva turizma i omladine, neophodno je priložiti ličnu kartu ili pasoš, potvrdu o rezervaciji, slikan... A ne, to sam... Potvrdu o rezervaciji, znači ti negde moraš da uplatiš... Slikan glasački listić, kao i odgovarajuću potvrdu o sticanju prava. A, neće država da baca ovo. E pa to, nisu ni oni veverice. Kao i zaposleni sa primanjima do limita koji je povećan na maksimalnih 80.000 dinara mesečno. Dakle, to će znači, biti... Znači, dobiješ 10.000 ako si nezaposlen, jer sam dobro razumeo. Do 80.000 dinara. Ali bilo i za nezaposlene. Prvo si pročito, penzioneri i nezaposleni. Jeste, korisnici prava na dodatnu pomoć, kao i vojni invalidi, nosioci poljoprednih gazdinstava, znači, studenti. Znači, ti si sad neki nezaposlen lik i prijavio se da dobiješ 10.000 da bi otišao da se odmaraš od nezaposlenosti. Mm. Da malo središ mi što je u redu. Što je u redu. A gde ću da nađem ostatak para da namaknem sa tih 10.000? Pa da, ja znam, država sad to, da. Ili penzioneri. Njihove su penzije takve da kad im daš 10.000 dinara, šta? Odmah gleda krstarenje. Ode da kupi još dodatno krompira i zeleniša. Ali ne može, mora da donese vaučer. A mora da donese vaučer. Da je negde uplatio. A puno je ljudi, znači ima se. Nije baš da je... Pa šta će narod? Gladan, žedan? Pusti ti gladan, žedan, ovo će na zimovanje. Pa hoće na zimovanje, da. Neka, drago mi je, ja sam... Neka, ja, da. Ja sam ta struja da ljudi treba da letuju i zimuju. Ja sam saglasan s tim što mi je samo to malo bez veze, što mi ovo deluje kao kupovina nekakvog socijalnog mira. Molim, kakva kupovina? Pa su izbori završeni, rekao predsjednik, formira se vlada, imamo 4 godine. Pa socijalni mir da kupe. Pa znam, ali sljedeći izbori su za 4 godine, ma šta da kupe, zaboravit će narod da se odmara. Jer ovde, prijatelju moj, kako stvari idu, ovde se politička neka promjena desiti neće. Ali socijalni bunt je blizu, jer 1/3 našeg stanovništva živi na ivici. Na ivici. Al dve trećine... Nogi ispod provali. Al zato 2/3 high level. To ti kažem. Kaže Risto, blok 70 izaziva blok Mareta.
Blok 70, a pa vi ste moji, ne mogu, kako ću vas iz 70. bloka kad sam ja dojuče bio u 63. Ne mogu, mi smo isti. Blok braće i sestre, a ne zvona i praporci, kaže Miljan. Naravno, pa da razgovaramo mi koji smo... Desi, Miljane, brate. Normalni, kaže nam naš drug Mrvica da možemo da napravimo Srđo i drugu pauzu. I onda nastavljamo sa vašim porukama, za malo da kažem sa vašim blokovima, sa vašim porukama, naravno, do kraja ove prve epizode u ovoj polusezoni. Samo da kažem, Jadranka, a još neko je napisao, i Vanja, nema više vouchera. Gotovo. Planulo. Ko se prijavio, prijavio je, ostali više sreće. Ko nije iskoristio konzumaciju, nek se... Tako je. Ajmo na pauzu, pa do kraja čitamo vaše poruke. Nastavljamo mentalno razgibavanje i s ovom današnjom temom srpska posla. Kombinujemo sve ovo, svašta je stiglo. Ajmo da vidimo, Srđo, šta si našao. E, ima dobrih ovaj poruka. Osim ovo, au mare, kako kaže, mare austro-ugarski konjušaru. I blok ti pomogao. Blok ti pomogao, ovaj, da. Miško kaže, mi koji bi mogli da vas gledamo preko EON aplikacije ne ilazimo na nešto što se zove geo blok, jer nismo na vašem internetu. Skinite geoblok i bit ćete gledaniji, pošto mi ne radimo to, ali pročitali smo, Miško, nadamo se... A naši drugari slušaju sve sa televizije koji to znaju da rade i znaju o čemu vi pričate, meni nije ništa taj deo jasan, ali evo, pročitali smo. Mentalno razgibavanje, sezona blokada... Pa šta ćemo, ne mogu, ne mogu više. Pa nisam ja ukinuo sebi Vučića da bi me sad ovi njegovi ovde trovali. Pa neću, hoću s vama da razgovaram. Imate mene koji hoću s vama rado da se dopisujem. Jest, dok vas ja ne blokiram, evo ga, čovjek je tu. Tako da pažljivo, čekaj, pobeže mi nekoliko poruka. Kaže ovako, imam subvenciju na Infostan. Poštar svima u zgradi doneo... Isti se meni uplatni račun u vrednosti prošlog, ali je zadnji bio na 93 dinara. I automatski izgubim subvenciju za sljedeći mjesec. Subvenciju imam na osnovu RV i ne znam. Toliko o subvencijama, kaže Dejan. Ema kaže, epizoda da se zove Blok je pola zdravlja. Ema, saglasni smo. Dobar dan, momci, sve najbolje od srca u novoj godini. Hvala vam što kad to mogu dan otpočnem sa vama. Dok postoje ljudi kao vi, za Srbiju ima nade. Ja nisam hrabra kao vi, pa nažalost još pre 23 godine sam otišla za Italiju. I tužno je to što ovde dišem punim plućima. Moje poštovanje, Čolić, poštovanje i za vas, draga Emina. A ja ne idem, ja ostajem. Ostajem do kraja. Tako sam rešio i ja samo volim da odem malo tamo u srednju Evropu, da malo vidim ono, da uzmem mustru. Da uzmeš mustru, da pelcer da zasadiš. Ja ne, pa ja da sam hteo, ja bi ostao u Minhenu da živim. Tu sam, znači tu ćemo da pravimo zemlju. Dobro i okej. Okay. Aj, ne mogu da odem i da ostavim da radikalima tu slast. Kad si ih već blokirao da ti budu blizu. Hoću da ih, hoću što ti kažeš, da ih mučim dok sam živ. Iz groba ima da im pravim probleme, što reče onaj moj nekadašnji predsednik. Kaže Nebojša, Kurc, jedna afera i nema ga više. Pametno me dosta. Tako to ide. A ti znaš da je taj Kurc nesposoban, bre, zbog jedne afere koja... Ej, bre, ko da je nešto. Ništa strašno. Evo ga, brat Pero iz Kraljeva. Srki, pošto sam ostao jedini, ne blokiram, pitaj Marete, jel smeju da mi izbrišu Twitter zbog toga što sam pitao Rističevića gde je parkirao traktor? Jao, da, tebi su Twitter, da. Zbog Rističevića su mu Twitter, zamisli, Rističević ima veze na Twitteru. Pa to oni prijave, oni to prijave, više njih ti prijavi nalog i onda ne znam kako to sad ide i kako Twitter ocenjuje šta je za zabranu. Došao Mare u Zagreb, Zagrebčani, bok Mare, blok. Dobro. Kaže, pozdrav za najjače, nema vas već 15 dana, a mi da pomremo bez vas. Pozdrav od Boška, nećemo Boško da pomremo, moramo se boriti. Tu smo i vi ste nedostajali nama. Svakako. A, ratni vojni invalidi, RVI, dobro. Mare, zvani super blok. Hvala vam za RVI, ratni vojni invalidi, okej. Oni udarac, Mare blok, oni udarac, Mare blok. Mare ne ide, ostaje da blokira. Ja ću s njima da se obračunam. Povećane su plate u zdravstvu i prosveti, ali niko neće da kaže da se za novi softver program odbija svima od plate. Skoro
koliko, 30.000 dinara ili 3, sad je Čikamare malo očoravio, 3.000 dinara mesečno. Ma blokiraj odmah. Program je od Brnabićkinog rođenog brata. Ej, nemojte sad. Pomislim ono. Gde ste vi to? Da je sad nju i da proziva. Gde ste to dokazali? Evo, Dragica predstavljena Srki, ja više ne smijem da pišem zbog Mareta blokatora, smiri ga malo, donesi mu sutra mleko za kafu. E, sutra moram. Lično ću da pobuzem badem. Da, ja nisam za Vučića i SNS i nisam iz Srbija, da li je moguće da baš ništa ne valja? Nisam rekao da nismo mi ovde rekli baš da ništa ne valja. A mnoge stvari ne valjaju. Mnoge. Ključne, što je najvažnije, ključe za funkcionisanje jednog društva. Dobro, drago mi je da si prešao preko toga, neko je znači hteo da pohvali vlast predsjedniku. Sve u redu. Bravo, nisi blokirao. Ali ako me neko vređa na fizičkim... Da. To kad nekog vređaš zato što je ćelav, to znači da nemaš više nijedan argument i onda ne mogu s takvim ljudima da pričam uopšte. Da li ja sad nekog zezam zašto je neko klempav ili ne znam. Šta Martinović? Ne. Aha, dobro. Petar kaže, da li s faučerom mogu i nazornu obalu? Možeš, za 10.000 taman stigneš do A. Petar Sretović, evo za kraj, kaže Pod blok bato. To je bila prva epizoda u ovoj drugoj polusezoni Srpska posla. Sutra, naravno, nastavljamo sve ovo naše. Gledat ćemo malo da uvek ubacimo ili uglavnom da ubacimo i neku temu ovako malo životnu više, da se ne vatamo samo ove politike. Ima dobrih. Nemojte gledati njihove televizije, nemojte slušati predsjednika, nemojte se baviti time. Naslove pročitajte i dovoljno je, čuvajte mentalno zdravlje. U mentalnom razgibavanju. Čitajte naslove dok nas love. To. A mi ćemo naravno sutra da dođemo, mislim dok nas onaj ne zabrani. Sutra u 9 nastavljamo zajedno sa vama razgibavanje. Povratak nezabranjivi. I drago nam je da vas konačno vidimo i da razgovaramo. Naravno sad bez ovih ostalih budala. Hvala još jednom i našim kolegama i iz režije i sutra u 9 vidimo se. Pozdrav ljudi, čao. Vidimo se.